Dobro vam veče, poštovani gledalci. Pratite emisiju Važno je, ja sam Suzana Spasić. U predvečer je dana koji svi pamtimo i koji ćemo još dugo pamtiti. U predvečer je 24. marta, pre 18 godina, počelo je bombardovanje Srbije. Prilika je da se podsjetimo barem dela onoga što smo preživjeli i doživjeli. I ne iz našeg iskustva, iz iskustva nekog koji je bio možda na najtežem mestu. Dobroveče želimo gospodinu Dragutinu Dimčevskom, zameniku komandanta 53. graničnog bataljona u Đakovici. Dobroveče. Da li sam rekla da ste bili možda na najtežem mestu? Da li sam u pravu kad sam to rekla? U pravu ste. Gospodine Dimčevski, zaista nam je drago što ste pristali da dođete u našu emisiju i da iz svog životnog iskustva podsjetimo sve one koji su bili možda mali pa se ne sećaju tih dešavanja, koji su bili mladi, da podsjetimo šta je ova zemlja preživala i šta su preživali neki ljudi i naročito oni koji su dali živote za ovu našu Srbiju. Vi ste po obrazovanju i po profesiji vojno lice i sada ste u penziji, je li tako? Potpukovnik u penziji. Potpukovnik u penziji. Ali ste prošli mnogo toga. I prošli ste mnogo toga i pre početka, zvaničnog početka bombardovanja, pre 24. marta. Od kada ste vi u svojoj profesionalnoj karijeri bili na Kosovu i Metohiji, odnosno tačnije na granici sa Albanijom? Na Kosovu i Metohiji sam od 1992. godine, a 1994. godine sam u graničnoj jedinici 53. graničnog bataljona u Đakovici. Ajte, molim vas da čujemo. Da li se još od tih godina nešto dešavalo tamo, kada smo mi ovde mirno živjeli, kada ništa nismo sanjali o tome šta će nam se desiti? Kako pamtite Kosovo i Metohiju i granicu sa Makedonom iz tih godina, 92. 93. 94. Državna granica Srbije sa državnom granicom Republike Makedonije je uvek bila nestabilna i veoma teška za obezbeđenje državne granice, zbog toga što je stalno bilo graničnih incidenata na toj granici. I tada kad ste vi stigli, to vas je dočekalo? Da, tako? Granični incidenti su bili stalno, gde su naši graničari, vojnici i oficiri na svirep način ubijani na samoj graničnoj liniji. To nam i govori i raznih imena, karaule, Boško Žilović, Mitar Vojinović, Dejan Radanović i drugi. Mi nemamo toliko karaula da bi mogli da damo imena svih graničara koji su na braniku svoje otadžbine dali svoje živote u mirnodopskim uslovima u 20. veku, znači kad je zaista situacija bila mirna. Kada mi nismo ni sanjali šta nam sledi i šta ćemo sve doživeti, naročito ovde u Srbiji, koji smo u centralnoj Srbiji i u južnoj živeli, je li tako? Da, tačno je. I ta nestabilnost uopšte nije prestajala nikako. Ta nestabilnost se je nastavila sve do dešavanja koje ćemo kasnije nešto i o tome da kažemo, da iznesemo. Dobro, šta pamtite iz tih godina pre početka svega onoga kasnije lošeg što se dešavalo? Kako ste vi provodili dane tamo na granici? Šta ste, kakve incidente ste imali? Šta ste primetili? Šta se dešavalo? Biti graničar je ponos za svakog i vojnika i starešina. Graničar je vojnik i starešina prve kategorije, da kažem, on je zaista izabran, koji prođe mnogo i obuku i pregledi da bi bio graničar. Ja da samo vratim nazad, znači ti granični incidenti su se nastavljali. 1997. godine u Republici Albaniji dolazi do određene krize, dolazi do pobune. I u toj pobuni učestvuju dosta kriminalaca, lopova, znači koji su zaista uključeni u tome, i oni razbijaju magacine vojne, policijske, gde uzimaju veliku količinu naoružanja, municije i minsko-eksplozivna sredstva koji negde u određeno mesto sigurno skladištuju. Takođe, mi kao graničari pratili smo dešavanje duž same granične linije. Graničari Republike Albanije u tom periodu napustaju granične položaje, jedinice, karaule, deo karaula zapale, deo karaula su kasnije koristili kao baze za skladištenje tog naoružanja, municiju, minskog se ne pozove za prihvatanje ovih kasnije koji će se pojaviti, ilegalni prelaz i tako dalje, da, tu. I onda jednostavno nama ostaje
graničara na, da mi sami obezbedjujemo granicu, jer je mnogo teže obezbedjati granicu samo s jedne strane, a drugačije, bez obzira koliko su oni davali sigurnost u obezbedjanju granice, ali opet su je pojavljivali na određena mesta i tako dalje. Kada govorimo o tim graničnim incidentima, Albanija, oni su bili obavezni dužni kada se desi granični incident da oni se pojave. Međutim, oni su to uglavnom ignorisali, te granične incidente. Kao da se ništa ne desi. Kao da se ništa nije desilo, i što smatram da nikada nije Albanija osuđena po tom pitanju. To je moj lični stav koji sam mogao da zapazim tih godina koje sam proveo od 94. godine, znači u graničnoj jedinici u Đakovici. I kada jedna strana ne čuva granicu, a samo druga čuva, tu svašta već može da se dešava. Osim incidenata i prebacivanje ljudi i oružja i naoružanja, jesu tako albanski teroristi došli do naoružanja? Vidite, znači, ono naoružanje što je u Albaniji tada, znači, opljačkano, uzeto iz magacini i tako dalje, sve to je skladišta negde, to je najverovatnije uz nečiji nalog, ja verujem, Zapada, Amerike, da se to tako odradi, da se stabilizuje, da se uzme kako bi se šiptarsko-terorističke snage naoružali, jer oni nisu mogli da se naoružaju. Znači, to naoružanje koje su prikupili tamo. Sada se Albanija pojavljuje kao logistička podrška dalje, što znači, znači priprema teren da prihvati koji sa Kosova ilegalno prelaze, znači nenaoružani, ti koji će, znači, meštani iz sela, iz gradova i tako dalje, koji treba da odne. Znači, oni prihvataju tamo, imaju smeštaj, naoružavaju. To naoružanje koje oni dobije, to je naoružanje oni obavezno kupuju, plate, znači, bez novca se ne dobije, tako dalje. Naoružavaju, obučavaju ih u izvođenju gađanja, u izvođenju taktičkih vežbi, a ta gađanja izvode u zagraničnom području, što smo mi sa granične naših graničnih položaja posmatrali, videli, gde znači, izvode gađanja, izvode taktičke te vežbe koje vežbaju, kako će da izvode napad prema nama, većino to se tako sve. Znači oni su godinama to spremali. To su spremali, ali naročito se je pokazalo, znači jednostavno to. I oni sad, na primjer, ilegalni prelazni ilegalno pređu, a pošto granica je, nikad ne može granicu čovjek 100% da zatvori, znate? A još i planinski predel. A to je veoma, to su Juničke planine na ovom delu. Težak predel. Obronci, brdsko-planinski, pošumljen, veoma isprecen. Sljedeće što mi graničari se nalazimo u nekom sendviču. U graničnom području našem su albanske življe, sela su sve albanske življe. U zagraničnom Albanije. Tamo da smo jednostavno, mi nemamo neku saradnju koju može da nam neko kaže. Kao u sendviču da smo jednostavno tako. I onda oni pokušavaju na razne načine i uspeju da pređu tamo kao civili, kao preko granice, zato što su znali svaku stazu, svaki puteljak, uvalu, tako. I što je veoma bitno, da oni su imali toliko razvijenu tu osmatračku po selima službu, da oni osmatraju naš organ, gde će da prođe, gde će zasjed da bude, gde će patrola da bude, gde će osmatračnica da bude. Tako da jednostavno oni su pratili i onda te momente su koristili da tu prođu gde treba prođu kada naš organ ne bude trenutno tu i tako dalje. Oni su odlazili u Albaniju, bili su prihvatljeni tamo, obučeni i onda su kasnije osposobljeni, naoružani, ilegalno pokušavali da pređu ilegalno. I prelazili, mnogi prelazili. I pokušali se. Mi smo 98. godine negde blizu 60 graničnih incidenata imali. Kako je izgledao, na primjer, jedan granični incident? Jedan granični incident je gledao, mi po pravilu granične službe mora da zaustavimo ta lica koja nailaze, oni nekad ako su manje grupe bile stanu, ali ne, kasnije su koristili tako da ukoliko i vojnik naš, iako je u zaklonu, zaustavi, jer da ne otvara vatru, oni jednostavno bacaju bombe prema nama, što je bilo stvarno zanimljivo, ali za nas nepovoljno i tako dalje. I onda su oni otvarali vatru nam. I onda dolazi do tog iznenadnog sukoba. Mi smo bili spremni, zaista, vojska nam je bila vrhunski obučena, spremni na takve incidente, spremni, tako da 98. godina je bila za nas ratna godina.
1999. godine uopšte nije iznenadio da je rat. Mi smo ovde uživali i ništa od svega toga koliko je dolazilo do nas vrlo malo, a vi ste već 98. bili u svojevrsnom ratu. Mi negde od aprila, 16. aprila, kad smo najveću terorističku grupu razbili na Letnjoj Karoli Maja Čoban, gde smo veliku količinu naoružanja, čak je to i RTS, ako se sećam, prenosio, a količinu naoružanja, pa sve do marta, negde polovine marta pre NATO agresije, veliki taj broj je ilegalnih prelazaka pokušan, sprečen, ali ja ću da kažem, na primjer, eto ti veliki na Morinu, na Košara, na Đeravicu, gde je bilo, na primjer, taj veliki pokušaj negde, mislim, 18. jula 98. godine, gde je između 700 i 1000 tih šipsko-terorističkih snaga pokušalo da pređe Đeravica, koja je 2656 najviši vrh, a ona je nešto niže, oko 1250, tako je negde na Karula, naša letnja bila, gde su uspeli graničari uz pomoć vojne policije iz Niša, gde nam je jedan policajac isto poginuo. To je, imali smo prvi taj 98. godine smrtni slučaj da se desio. Posle toga smo u avgustu, negde mislim beše 5. 4. avgust 98. godine, gde je graničar poginuo na rejonu Košare, gde su zasedu postavili. I oni kad su videli da ne mogu na taj način da probiju, da se ubace, oni su počeli sa ubacivanjem grupa i postavljanjem nama, našim organima zasede, tako da. Onda imamo, tu smo imali gubitak jedan, trojicu ranjenih vojnika naših, onda najcrniji u 98. godini je najcrniji dan 30. septembar, kada smo na Karauli Morina imali zasedu postavljeno minsko polje. Znači svojevrstan rat je tamo trajao. Da, da. Trajao. I kako je bilo tu na Morini? I na Morini je, znači, u 30. znači, jedna zaseda, postavljene su, znači, mine na putu gde bi trebalo vozilo da dođe na Morini. Tu su bili kod mene na pridodati vojnici iz Vranja. Bundalo Milan je bio, koji je poginuo zastavnik, i pet vojnika odavde iz Vranja su ranjeni bili. Na svu sreću da je vozilo totalno bilo uništeno, oni da prežive, to je možda Božja sreća. Bog umešao prste. Da umešao. Istog, to je, znači, 30. u toj unoku, 29. na 30. Dalje, 30. su postavili isto na Košarama, ubacili su terorističku grupu koja je celono čekala, i onda su negde oko 15 do 12 gde je naš organ patrola sa kapetanom krenula da patrolira, preduzimajući sve mere bezbednosti, sačekali su i tu su ubili pet vojnika, tri vojnika na služenje vojnog roka i dva vojnika po ugovoru. Kapetan je bio teško ranjen i još jedan vojnik je bio teško ranjen. Samo su zastavnik i još jedan vojnik uspeli da iskoče iz vozila, da oni ostanu nepovređeni. Da li je sve to mirisalo da će to područje, bilo koja karaula, jednog trenutka biti ugroženo mesto? Sve to što se pre 99. dešavalo. Nama je to sve davalo simptome, da kažem simptome, da će da se da lako može se pokuša, bez obzira što su naši organi obaveštajni, bezbednosti, što su imali dosta tih podataka, što su oni sređivali, što smo imali. Mi smo na granici zaista pratili svako dešavanje tamo, svaki pokret o tome. Da, ali mnogo tih dešavanja je bilo pre samo bombardovanja, je li tako? Jeste. Pa, da, i sve je ukazivalo da će tu doći do nekog većeg okršaja. Pa, veće, zato je, na primjer, komanda prištinskog korpusa je premjestila svoje komandu u Đakovicu i stureno komando mesto je zbog bilo. Je general Lazarić je Pavković, gde su bili gore u kasernu, gde je bila granična jedinica. Koliko je Đakovica udaljena od granice? 32 km. Zavisi od koje karoli. Od Košarama je 32 km. A ovi su naprijed brušali. Znači, to sve što se predešavalo ipak je ukazivalo da će u tom reonu u datom trenutku biti žestoko. To je pokazivalo, ali vidite, pravci koje, na primjer, granični bataljon je obezbeđivao reon sa 9 stalnih karula i 3 letnjih, mi zovemo, zato što se ne posedaju negde na proleće, a kasno na jesen. Da, ali koliko znamo, u tom reonu je bilo uvek najviše problema, najviše pokušaja prelazaka, najviše incidenata, ili tako? Najviše problema je bilo na reonu Košare, zato što je to, kažem, brdsko-planinski predo, veoma pošumljen.
sa nekim stazicama i tako dalje, nepovoljan za osmatranje dovoljno, on je nepovoljan i za upotrebu bilo koje tehnike osim pešadijskog naoružanja nekog kalibra koji možda se nosi na rukama ili eventualno na leđima i da se prenosi sa nekom sa nekim tovarnim grlom i tako dalje. Mi smo bili budni bez obzira graničari, mi smo bili budni bez obzira, očekivali smo ako dođe do nekog graničnog incidenta, kao dođe do pokušaja na svakoj karuli. I mi smo imali na svi karule. Nema karula na koje nismo zaustavili da nije bilo sukoba, da nije bilo borbi, na primjer, i na karuli Goden, i na karuli Čafa Prušija, Dea Radanović, Goden i tako dalje. Znači, taj potez je bio, da kažem tako, neuralgičan. Jeste. Taj potez gde ste vi bili i gde se sve to dešavalo je bio neuralgičan i nekako iz nekog vojnog iskustva neko je mogao da pretpostavi da će tu doći i do neke veće i žešće situacije, je li tako? Pa, više se, na primjer, mi smo imali pravci Karula Morina, Karula Čafa Prušić i Godin, to su pravci taktičkih obima, ili kako mi kažemo, taj pravac je bio taktički da može da se upotrebe snage, zato što može da upotrebi i oklopna sredstva, da može i tenkovi, transporteri, bilo čega, artiljeriju. Dok, na primjer, Karula Košare, koja je gora, zaista to ne može, ali je tu smišljeno da se može da upotrebi artiljerija sa teritorija Republike Albanije koja zaista... Dakle, taj teren je i za jedni i za drugi, ali dobro, da dođemo prvo do tog terena. Dakle, gde vas je dočekao i u kakvoj situaciji ste se nalazili 24. marta? Na dan 99. Na dan. 24. marta obilazio sam, ja pošto sam stalno svaki dan bio na terenu, da uvezujem, da obilazim vojnike krule, jer smo imali puno starešina, dosta isto, na svakoj krule je bilo bezbroj starešina, po 7-8 starešina koji su vodili te vojnike, znači nije, su bili bez starešina. I onda sam obišao tad krulu Liken, Dejan Radanović, Goden, Čafa Pruši, to je tako obronkom se ide i tamo se vraćam prema Đakovice, dođem na komandno mesto gde bi podneo izveštaj o stanju urađenom i tako dalje. Vraćam se i onda mi je zateklo na put prema ovoj Đakovici sa reona Karule, Čafa Prušit. Dakle, vi ste već, da kažem, to vas i nije nešto iznenadilo, ali tako? Ne, nije mi iznenadilo. Nije iznenadilo. Ja sam svaki dan sam išao na teren, svaki dan sam bio sa svojim vojnicima, a tako da... Šta su pričali vojnici? Jesu znali da će početi bombardovanje? Tada je, pretpostavljeno, u tom trenutku strah se duplirao. Pre toga su se bojali samo za svoje živote. Onog trenutka kada su čuli da počinje bombardovanje Srbije, verujem da su se bojali duplo više za one koje su im tamo negde u Srbiji, u nekim gradovima, je li tako? Pa moguće da su sve, ali oni su već bili prekaljeni. Jesu za sebe, ali za porodicu. 98. godine su oni imali taj okršaj svakodnevno, da ne kažem. I oni su bili tako prehaljeni, tako su to su bili borci koji ja zaista da se njime se ponosim stvarno. I je čas i ponos da neko komanduje sa takvim mladićima. Ali opišite nam malo tu atmosferu kada su saznali da kreće bombardovanje Srbije, znači da će civili biti ugroženi. Pa onda, vidite, koliko su oni to saznali, mi nismo, oni su NATO agresiju bez objave rata. Oni su nam objavili rat, znači bez odobrenja Ujedinjenih nacija, bez objave rata, oni su napali iznenadno. Mi smo bili spremni na tome na obaveštanje. I što se dešavalo od 24. marta do dana kada je izvršen napad na Košare? Od 24. marta je bilo samo aviobombardovanje, dejstva sa teritorije Republike Albanije artiljerijom, pošto oni, znači, dusili. Znači, granično. Oni su vas već, što se ono kaže, kopneno napadali. Pa vidite, kopneno napad, znači, tamo je NATO snage, plaćenici, albanska vojska, znači, sve je to bilo sve. Vi ste ni znali koje sve tamo i protiv svega, koga se sve borite. Protiv koga nismo, jednostavno, ni znali. Mi smo od 24. znači, marta, kad je počela NATO agresija, oni su jednostavno nemilosrdno, ono što kaže, znate vi, bombardovali i položaje. U stvari, oni položaje su najmanje bombardovali zato što je vojska dole zaista izvodila manevre neverovatne,
makete pravila, tako da su bombardovali više u prazno nego da je tehnika uništena i tako dalje. Nakon tih 15 dana bombardovanja, oni su pokušali, znači, 9. u jutarnjim časovima da... Dakle, vi ste imali dva neprijatelja, ja tako vas razumem. Jedne one preko granice koji su vas iz Albanije i tu artiljerijom gađali i svi koji su pokušavali da prođu, i one iz vazduha. Iz vazduha. I imali smo još neprijatelja, mogu da kažem i treći neprijatelj, koji su bili spavači na teritoriji graničnog područja, koji su čekali momenat, naprijed, ti koji su uspeli da prebace na oružanje, da se naoružaju na teritoriji naše, Kosova i Metohije, znači pograničnom području, oni su bili spremni. Momenat, ukoliko kad bude napad od ozgo, da se povežu i ko šta će da radi i tako dalje. Vidjet ćemo da su oni posle vršili određene diverzije, da su jednostavno napade, zasedi i tako dalje. Koji su bili u tom momentu, znači po tim selima gde su čisto Albanci. I u takvoj jednoj situaciji dešava se 9. april i dešavaju se košare. Gde ste vi? 9. april, pred 9. 8. jer komandant, ja kao njegov zamjenik, morali smo uvijek da budemo neko na komandno mesto u Đakovicu, zato što komandujemo sa svim karavulama, a u toj situaciji kad je počela agresija, znači morao se tačno da prati celu graničnu liniju koja je oko 70 km odsek odgovornosti tog bataljona bio. I ja sam 8. bio u Đakovicu, a 7. i 6. sam bio na Kožnjar karavuli. A 8. je komandant tada graničnog bataljona, Šljivančan Duško, on je otišao na Košarama, trebao sam ja da idem, i on kaže, aj ti svaki dan si da idem ja, i on je otišao, obišao je duž same granice, pešice, od karule Košare do Morine došao, pešice, nikakve primetbe nije mogu u zagraničnom području da se primete da će u toku te noći da se desi nešto. 9. ujutro ja sam bio na kom mjestu u Đakovici, i onda preko Motorola koja mi je bila stalno uključena, čuo sam napad na Morinu. Oni su prvo pomoćnim snagama napali Morinu kako bi nas zavarali jednostavno, da bi mi skoncentrisali se u eventualno bijan snage na Morinu, a Košar im je bio pravac glavni za ovaj napad. Ja sam, kad sam to čuo, sa komandantom sam rekao, ja idem na Košare. On je rekao da ja idem on će da ide na Morinu. Ja sam krenuo na Košare, 32 km je Košare, veoma brzo sam stigao na rejon Košare. Šta ste tamo zatekli? Kad sam došao na rejon Košare, ja sam krenuo da dođem do karaule. Karaule je negde 250 metara od same granične linije u jednoj uvalici. I ja sam teo do karaule, pošto vidim gore se na liniji, na samoj graničnoj liniji gde su položaj, u najviće se vodi bitka, borba, dejstvuje se, ne znam s koje strane. Ja sam na putu zatekao jedan traktor, tu nisam mogao da prođem kod karaule, možda bi i bolje to što je bilo, zato što mi treljezi su gore bili i to me sprečilo, i onda sam ja stavio vozilo, skronio vozač i onda otišao sam, sagledao sam stanje koje je tu, mirobacač je, komandira sam karaule, našao tamo da vidim da ukratko presvik, jer ja sam sad najstoriji i po činu i po položaju i po svemu, ja preuzimam, od tog momenta ja preuzimam komandu na rejonu Košare, da komandujem sa graničnom jedinicom. Odlazim na najistorijenu tačku gdje su bili mlad vodnik Radovi Saša, samo imao 7-8 meseca, da li ima toliko ima od kako je došao na službu, ali veoma iskusan, dobar, malo se je halio i 98. godine, i deseta šarac koji je bio martovska partija, dobar, koji su zaista gore grčevito se borili. Na tom reonu, znači, kad su vidjeli mene, dobili su još veće krila, ono što kaže, da ipak dođe čovjek koji je za to i odgovor i sve, i onda smo nastavili dalje da branimo granicu. Kažete mi, kakav je moral bio među svim tim ljudima tamo? Moral je bio visok. Čovjek dok ne vidi, ne veruje da može i da veruje. Prosto mi sami sebi u mozgu ne možemo da predstavimo. Moral je visok. Moram kod nas u vojci stvara se komandovanjem, ali se održava prisustvom starešina. Znači, komandom njega stvaramo, ali održavamo ga prisustvom starešine. Prisustvo starešine je mnogo, mnogo značilo
u borbi na položaju. U kojoj doba noću su oni to krenuli napad? Pa negde ujutro je bilo, negde je prosto na Morinu oko negde 4 sati. I nakon toga su prešli na košare. Onda su posle toga počeli da gađaju na košarama, počeli da dejstvuju po reonu Karla Rasa Košarez. Mi imamo, naše snage su bili raspoređene, znači Šabanit Livade koji ima skroz desno, pa onda Rasa Košarez, to je tačka 1385 nadmorske visine, i sa te tačke se kontroliše uglavnom sve. Tu smo imali i top protivionac, i minobacači, svega kako bi mogli da podržimo. Imali smo na samoj skoro graničnoj liniji 50, gde je 1185 nadmorska visina, i C4 granični kamen, to je 1157 nadmorska visina. Tako da smo mi držali one vitalne tačke, odakle možeš, jer pošto je taj teren zaista pošumljen, zaista neprijatan, zaista težak, za osmatranje svega, morali smo da držimo one najvitalnije, najviše tačke koje... I taj napad i ta bitka je trajala celog dana, cele noći, ili tako? Izvolite. Ta bitka je, znači, od ujutra kako je počela, ja sam otišao gore, preuzeo komandu i onda smo jednostavno nastavili ta dejstva. Bilo je dosta žrtava, izvlačili su na C4 vodnik Vasović. Oni su prvo tamo pešadijskim snagama, nisu artiljerijom dejstvovali, na C4 ili Maja Glava, kako se zove. Oni su tamo pešadijskim snagama. I tu se je vodila teška borba, pokojni vodnik Vasović Ivan, koji je poginuo kasnije, reći ću o tome, on je dao neverovatan otpor i oni nisu uspjeli da tu probiju. Možda ako je neka sitna mala grupica, ali on je povratio to. Nažalost, kod nas u vojsci, i tad smo tražili, uvijek veza je bilo najveći problem. Motorole otkažu, kurira, onda smo uglavnom kurirskom vezom u tom kao periodu. Kao u Drugom svjetskom ratu. Pa da nije bilo. I onda čujem pucnjava na C4. Nema, Motorola ispražnjena, otkazale su sredstva veza. Nema, ja pretpostavljao sam da se nešto. I onda ja intervenišem sa 25 boraca, sa vodnikom Avramovićem, Vladanom, sa reonu Karule, koji su bili za intervenciju da mogu da ih upotrebine. I on odlazi 9. negdje oko 15 časova. Ovi su Vasivice bio povukao već. Ostao je skoro bez municije, Motorola. Gubitke imao pretpostavljam. Nije imao gubitak. Ni ranjenog, ništa. Bravo. Mi tada nismo imali gubitke nikakve. Zaista. Zato što su bili dobro rasporedili položaje naših boraca, bili su dobro ukopani, utvrđeni, tako da, znači jednostavno... Ali su bili malobrojni, koliko čitam. Ukupno je bilo negde sedam starešina je bilo i negde oko 120 vojnika je bilo na celom terenu, znači koji su obezbeđivali na tih 4 tačaka. A koliko ljudi je napalo tada? Sa druge preko strane? 1500. Preko 1500. Sa druge strane mnogo? Mnogo. Ja sam tada kad sam pogledao, kad sam ono što se moglo uočiti tada, ja sam je otišao na isturjeniju tačci, a tamo gde se najteža borba vodila, i onda sam je ostao s njima sam ostao do kraja, do povlačenja na rezervne položaje. I onda sam ja intervenisao na C4, Avramović je poseo C4 i on je držao deveti na deseti celnog i desetog popodne, i on mora da se povlače u reonu položaja. Oni su dakle bili brojni. Brojni, mnogo. Vi ste imali neprijatelje sa te strane, iz vazduha, i spavače, sa tri strane ste imali ti neprijatelje. Vaši su ljudi bili, koliko čujemo, zaista na visini zadatka, je li tako? Jesu. Ali ipak povlačenje bilo neminovno, je li tako? Nismo morali, zato što su, bilo je neminovno, Rasa Košarez poklopili su tako snažno s artiljerijom, iako su posle artiljerije iz Albanije, sve jedna črta vojska Albanije, plaćenici koji su bili, oni su dejstvovali po Rasa Košarez, one najviše tačka koje je bilo gde su bili, i vojnici su posle tog artiljerijskog napada sredili se i oni su dali otpor snagama pešadijskim. Ali su kad su videli da ne mogu da zudno, oni su ponovo su krenuli artiljerijom, oni su se povukli i onda su morali i sa te tačke da se povuku u reon rezervnih položaja, to je reon Opljas.
Ja sam sa tom jedinicom gde sam bio najisprednije gore, Rado i Saša, gde je bio Šarac desetar, mi smo se zadnji povukli desetoga. Bilo straha, gospodine? Kada tako pričate, mi smo ostali posljednji na tom mestu, ili bilo straha? Pa, kod mene nije bilo straha. Niste razmišljali moje, o tom? Nije, jer ja sam profesionalac, zato sam se školovao i meni je bilo da sačuvam ljude, da sačuvam teritoriju. Što je veoma bitno bilo. Ako sačuvam ljude, ja ću da sačuvam teritoriju. Ako ne, to mi je bilo osnovno. Da, tako da o sebi svemoš. Nisam nikad ni razmišljao. Tako da sam te ljudi su bili zaista hrabri kad imala i pored sebe starešnje. A za niko nije mogao da vam dođe u pomoć? Nijedna jedinica, niko? Pa, trebalo je da dođe u pomoć. Devetoga je došlo 30 policajaca, Ilić i Jurica. On je došao, tri grupe smo podelili, oni su nam dali maksimalnu podršku, što zaista ja njemu. On je došao devetoga, desetoga je morao da se povuče, da ide na drugi pravac. Ali tu su sad, neko možda je, da ne ja pričam, pogrešio, trebali su jedinice iz 125. da dođu. Ja bih tako nešto rekla, jer da, ako ste vi duplo ili troduplo manje, a na naše... Trebali su jedinice iz 125. da dođu odmah. Tada su došli, kad sam ja došao, mi smo imali, ja sam bio na linijskom obezbeđenju granice. Da. Granične bataljine linijski branio, znači na samoj granici linije gore. A dubinsko je bila su jedinice iz 125. motorizovane brigade. I gde su one bile u tom trenutku? Oni su bili, znači u tim u dubinskom, na tim položajima koji su meni rezeni položaj u tome. Pa zašto se nisu pridružili vam? Pokušavali su nešto, ali ne znam zašto nisu mogli. To me... I posle 18 godina se ne zna. Pa ovo, tako da je tada mogu. Mi smo tada, znači, pri povlačenju, a tog dana mogu da se vratim, devetoga, poginuo je, moj vozač je poginuo iz Stojanović Miodrag iz okline Leskovca, on je poginuo, zaseda je. E, oni spavači što su bili, oni su, to oni su dole postavili, znači, zasedu, tad su, pošto je godina imao išli vančin, šta je imao, 19 godine, 20. Mladim. I oni su krivi za njegovu smrt. Oni su krivi za njegovu smrt, a u tom vozilu je bio i komandant Šljivanči, pošto on uzeo moje vozilo tada da sačeka neku grupu dole, on je bio ranjen. Ali srećava pojačanje što mi je stizalo dozvo policajci, oni su uspeli da ga spasu. Ili bi ga ubili, ili bi ga, a cilj je bilo da ga zarobe. Čiju hrabrost, gospodine Dimčevski, pamtite sa tih košara? Sa Košara i mnogo toga ima. Teško je izdvojiti ko je Ajde, bio od koga hrabri. 18 godina prošlo da ih ne zaboravim. Ko je od koga bilo hrabri i teško. Ali mogu da istaknem, naprijed, mladog potporučnika Leovca Predraga iz Pljevalja, koji je zaista mlad, veoma sposoban, hrabro se borio tih dana. On je pre bio ranjen i onda je na bolovanje bio, kad je saznao za agresiju, on je došao u svoje jedinice, javio pod bolovanje, iako nije bio, osposobio se sve. On je devetog bio na Karuli Čafa Prušić, on je bio komandir voda za intervenciju, gde se on je taj vod interveniše gde je najpotrebnije. I onda je dobio zadatak da dođe prema Košarama, dođe na Morinu devetog, desetog, jedanaestog. Hrabro se bori. 14. kad je bilo veoma teško, C4, oni su uvijek poseli, nije mogao da se zauzme. On je samo odlučio, što mi je veoma, da uzme iskusne rezervisti, što je bilo ugovoraca, i s njim je krenuo u borbi, a ostavio je mlade živote. Kad je rekao, ne želim da vodim u smrt decu, kaže. Tako mlad. Tako da taj detalj mi je ostao usrećen. Sećam me isto gde sam malo pre isto napomenuo za Rado i Saše, Šarca i tako dalje, koji su da ipak... Jesu preživjeli svi oni. Jesu oni. Vasojević, koji se je hrabro borio to posle povlačenje, on je, znači, nakon tog našeg povlačenja, mi smo jedno dva, tri položaja u tom reonu promenili. Mi nismo uopšte još došli gde su bili te jedinice
dovode. Znači, mi nismo išli, sad sam se povukao ja tamo 1000 metara i kažem tu ću da sedem, nego sam, postupno smo to sve. I onda sam najveće gubitke imao 11. na Uskrs, na reonu Karole Košara. Na reonu Karole Košara 11. najveće gubitke, da sam imao 8 poginuli. Tu mi je poginuo. A zašto ko ste se već povukli? I sve do 11 niko nije došao vama da pomogne? Do 11. Nama, na tom reonu, drugi ne znam koliko da su imali te gubitke, ali moj bataljon je, moje vojnice sa Košare imali smo. A 11. ujutro je došla vojna policija Vod, koji je krenuo da bi se taj reon Rasa Košarez zauzeo. I onda su oni javili meni, ja sam bio negde jugoistočno od Rasa Košareza, jedno 300 metara na položaju. Ja sam ju uputio, poslao im vojnika jednog koji poznaje Ren, da je tamo odveli gore, i onda su oni imali sukob na tom delu gore, gde je čak jedan policajac poginuo. I onda je došlo do malo odstupanja. Graničari su još bili na tom delu, gde do tad su prvi taj imali ovaj susret sa njima, to je bilo 11. a do 11. na taj desno krilo nije bilo. Tu mi je poginuo ovaj isto vojnik iz Trstenika, selo Mileilovac, Stojanović, Dragan, zvani Šumar, sećam se lepo dečko. Mlad čovek. Njega nismo mogli odmah izvućem, njega smo izvukli negde 15. od borbe. Gore je bilo sneg, gore je bilo susnedica. Da, martu, još je bilo hladno, sećamo se tih dana. To je bilo haos gore, tako da jednostavno. I onda, ubijen je iz artiljerijskog oružja, tako? On je ubio mitraljezom ili snajperom, tako da nije. Tako da na Košarama je do tog momenta, posle tih pomeranja, mi smo negde uspeli do 14. Znači ja sam imao 10 poginulih na Košarama, jedan oficir, jedan podoficir, a ukupno od 16 poginulih u graničnom bataljonu, 12 je poginulo na Košarama. Ranjeni sam imao... I sve su to mladi ljudi. Mladi. A kako je poginuo ovaj Vasović? Vasović je poginuo u podnožju reona Rasa Košarez. Poginuo je pred mojim očima, oni 4 vojnika i još nekih boraca mojih. Meni je žao sad kad ljudi pričaju da je jurišao sa 15 vojnika na 300 i na tako dalje. To sramota je, mislim da zaista ja pomislim, a kamo da izgovorim. On je bio u odbrani, on je jeste ovamo da je dao veliki otpor i da je naneo velike gubitke na drugoj tačci gde ja sam malo preizneo. On je tu bio na položaj. Borba je bila sa šiptarsko-turističkim snagama i odjednom se je desilo što se desilo. Oni su imali našu uniformu. Oni koji su napadali imali su srpske uniforme. Imali su uniformu. Znači to smo plaćali celog tog rata. Jedna grupa je imala tu uniformu i oni su... To je moje... Na prevare da je vodnik jednostavno da su i na prevaru odjednom meni iznenadili. Ja sam u tom momentu bio, pošto Motorola otkazala, i onda sam imao drugu jedinicu koju mi dolazi, pa sam spustio po tu jedinicu da je izvučem. Ja sam u tu jedinicu dovao i tamo dolazim na položaj i otvara se katastrofalna vatra. I tu smo mi prihvatili borbu, razvili se odmah ova grupa, ova jedinica što je dolazila, i on je odjednom je u toj borbi poginuo. On i 4 vojnika. Vasović Ivan. Dobro, ali samo mi ovo recite, se vratimo malo nazad. Znači, njih su napali ljudi obučeni u srpske uniforme. Nosili su naše uniforme, srpske. Znači, mi celog tog rata smo ispaštali, i pre toga, i rata u Bosni, i Račak, i Marka. Mi smo već to ispaštali neke, tako ja da kažem, smatram da je tu, da je tu na prevaru, da je jednostavno. Pa vidite, samo kad mi je, dobro što sam vratio nazad, kada je Rasa Košarez zauzeta, kad su oni već da je zauzmu, oni su počeli da pozivaju naše vojnike poimenično,
predajte se Srbi, neće vam... Poimenično, znali su... Pa, poimenično. Pa da se, neki su međusobno, jedan bio ranjen, pa su se dozivali, predajte se, neće vam ništa. Ali moj je zaključak posle toga da žuta kuća nije slučajno postojala. Cilj je bio prvenstveno da se zarobi zdravi živi ljudi. Zato što je, to je moje mišljenje. Znači, jednostavno, znači, oni su pokušavali da i po svaku cenu njih zarobe. I ja verujem tu uniformu što su imali, da su obučeni, da su oni prevarili. Odjednom je ta grupa, sad neće ona da kreću u napad na onako čistom prostoru. Oni su ustali, ja sam počeo da kome lezi, izustavljao sam. Dva vojnika su poslušala, ostala su živa, negde su sad u inostranstvu, jedan je sa Brezovic, jedan ne znam odakle beše, a četiri vojnika i Vasović mi je poginuto. A kako ste vi? Kako ste vi sada, kad se sećate sve? Teško mi je sve tih gubitaka koji sam preživeo, doživeo, naročito kad mladi ljudi, bez obzira da li je mladi ili star, meni je teško to. Ljudi sa kojima sam dobro minuto razgovarao. Ja sam u tom momentu vojnik, ja komandujem i odlučujem da sačuvam ono što se može sačuva, da odbraniš granicu u tim trenucima. Čak i kada se to desi, ti ne možeš, tek posle toga ti kažeš u tim momentima, ne možeš mnogo da razmišljaš i tako dalje. Ja, tako da je ni malo nije tu bilo jednostavno ovako. Ni malo. Da li smatrate da je u vojnoj taktici tu ipak nešto pogrešeno, da je moglo nešto, ne morate detalje, ali da je moglo nešto i drugačije tu na tim košarama da se odradi tada? Na košarama odrađeno je, mislim, ono što ja govorim o svojoj jedinici. O svojoj jedinici, iz ove perspektive, 18 godina kasnije, kada se setite svega. Moglo je. Ne morate detalje da pričate, ne želim da vam napravim probleme. Moglo je. Znači, ja o svoje govorim da je odrađeno sve najnaj i zato smo uspjeli da zadržimo. Održavanje, te prvi udar koji je bio najsnažniji, lako je posle kada dođe do konsolidovanja redova. A taj prvi udar je najteži bio. Kad ti vidiš na tebe napada preko 1500 vrhunski obučeni, naoružani i tako dalje, nemilosrdno napadaju i ne gledaju da li će poginu i ne i tako dalje kad napada. Nije to baš bilo tako jednostavno. To kažemo, vaša jedinica je dala sve od sebe, ali u celini srpska vojska i svi koji su komandovali ili bili tamo ili znači, moglo je, no drugačije to da bude. Da ne bude u košare tako kako ih sada pamtimo. Košare, nažalost, mi sad pamtit ćemo im po dobrom, zato što su ti moji graničari kakvi takvi bili, da su dobro raspoređeni bili, da su se hrabro oduprili prvom udaru, što nisu se povukli kao neki što pričaju, da se povukli, da svega i tako dalje. Mnoge priče čujem to. Dalje, o sebi neću ništa, ali moj odlazak je značio mnogo. A ovo gore preuzimanje. Dalje, hoću da kažem i to, da u borbi, kao što čujem puno, eto, onaj sam bio, pa on i tako dalje, mi u borbi moramo i nikada učimo i starešinu i jedinicu, ukoliko dođe do prekida, ukoliko dođe do povlačenja, ti imaš određen pravac i mesto gde ćeš da se povučeš. Ti i sam mora da se povučeš. Ja dođu u svakoj borbi, dođe do prekida, dođe da se da zaluta vojnik, dođe da ga panika uhvati, sve je moguće. Mi to sve predviđamo. Tako da su imali oni pravci i povlačenje prema košarima selo dole. Tako da kad čujem neke priče da je ili ono ili ovo, mislim, ja s tim ne mogu da se složim, zato svi smo znali gde treba da se poučemo i da konsolidujemo redovi i tako dalje. Mi posle kad smo konsolidovali redovi, za nas je bilo jednostavno više, jezda smo svaki dan imali sukove, svaki dan su bili bore, ja mislim na mom pravcu, jer desno su Šabanić Livade preuzeli jedinici 125. motorizovane brigade, levo Škozu i 100. Znači, došli su neki drugi da vam pomognu i preuzeli. Oni koji su bili, oni su preuzeli desno i levo. Ja sam koncentrisao ono što je bilo raspoređeno desno na Šabanić Livade, ja sam ih povukao na sredini. Levo koji su bili na Maja Glave također na sredini, zato što sam već ja imao gubitaka, imao ranjenje automatsko, taj broj već se negde 30-40 vojnika se već
smanjuje brojčano stanje. Znači, nemaš ti više ono što si imao brojni. Ja kažem, na, od 66 ranjenih u bataljonu, 31 je ranjen na košarama. A od 16 poginulo, 12 je poginulo na košarama. To je već... Prvo vas pogleda... zato pitam da mi kažete, a već ste rekli, da je ipak to sve moglo vojno, taktički i drugačije. Pa možda bi moglo. Možda bi moglo da se u toj situaciji kada je počela ta kopnena agresija, da se je mnogo brže intervenisalo sa jedinicama koje su bili na dubinsko obezbedjenje. One su morali odmah po tim našim planovima da izađu gore. Morali odmah. A nisu odmah izašli. Nemoguće... Dobro, ja samo želim vaše mišljenje da čujem, bez da idemo dalje, ko, šta, kako, da, ne. Samo vaše mišljenje. I sada na kraju, pri kraju smo, evo, prošli razgovor. Da li vi vidite košare kao srpsku pobedu ili srpski poraz? Ja košare vidim kao srpsku pobedu. Dobro. I što se više tiče vaše jedinice, to i jeste, jel' tako? Košare je srpska pobeda i srpski ponos. A reci, izvolite. Znači, srpska pobeda, srpski ponos. I ja sam zaista ponosan što je usvojeno. I dobro je što se pokrenuli. Ja ne mogu da kažem da i na drugim pravcima nije bilo kasnije i na Paštriku, Gorožup i tako dalje na ovim delovima, ali govorim ono što se je tada najviše odvijalo na Košarama, gde je zaista bilo najteže. I ovo želim da vas pitam. Kompletna akcija bombardovanja, ona ne odobrena od strane Saveta bezbednosti Ujedinjenih, sve to stoji. Kako sad gledate na te dane, 78 dana, kako gledate na ceo taj period iz ove perspektive od 18 godina kasnije? Šta su želeli da nam uradi, šta su nam uradili? Oni, veoma je teško, ali oni što su želeli, to su ostvarili. Kao prvo, bombardovali sam sa nedozvoljena sredstva, sa osiromašenjem uranijom. Koji dan danas je, mene što najviše plaši, je povećana smrtnost u građanstvu kod nas. A na Kosovo i da ne govorimo koliko je. A u političkom smislu? U vojno-političkom smislu? U vojno-političkom smislu NATO agresor nije ostvario svoj cilj. Ostvario možda cilj političkim dogovorom. Ja kao vojnik mogu da kažem slobodno da naša vojska nije poražena kao što mnogi pričaju poražena. Ja mogu samo da kažem da vojska poražena potpisuje kapitulaciju. Vojska poražena odlaže na oružanje. Vojska poražena vodi se u logorima za zarobljeništva i tako dalje. Mi toga nismo imali. Naša vojska je ponosno po dogovoru sa suzama u očima, gde i u mojim očima bilo, napustali položaje koje nismo dozvolili da ih zauzmu sa strane. Sa na tehnikom, na oružanjem koje zaista je iznenadilo i zapade, sad i dan danas ti pišu stručnjaci, izjavljuju generali njihovi i tako dalje. Gospodine Dimčevski, bio je ovo jedan vrlo poučan razgovor. Nadam se da će tako misliti i naši gledalci. Čuli smo da zaista jednu dosta da tako kažem tešku priču, ali i ponosno, kao što rekao ste, da podsjetimo na sve one ljude koji su dali živote za ovu zemlju i koji nisu dali živote, ali i koji su živi, ali su se borili za ovu zemlju. Hvala vam svakako na razgovoru. Ili imate možda nešto da dodate? Izvolite. Ja svim odajem dužnu poštu poginulim borcima, a veliko priznanje na hrabrost živim borcima. I hvala vam što ste mi dali mogućnost da jedan mali delić iznesemo o dešavanjima u tom periodu. Hvala i vama, zaista je ovo lepa priča. Priča lepa iz naše istorije, u smislu to je naša istorija, pa kakva god je. I na kraju naše emisije, kao po običaju, malo da opustimo ovu atmosferu, da vam postavim jedno pitanje mimo direktne teme, odnosno pitanje je uvijek malo indirektno vezano za temu o kojoj pričamo. Dakle, kakav je vaš stav i šta mislite o uništavanju šuma u svetu? Pa nemam pozitivno mišljenje. Dakle, šta mislite, da je to loše? Loše. Šuma se ne smije ništa.
Dakle, kada se ratuje i obično se broje žrtve, a šume i žbunje i drveće, sve što se uništava, to je kolateralno štetnik. Zato nam je i bilo ovo pitanje malo tako. Hvala vam mnogo, gospodine, na gostovanju i ja se nadam da se vidimo u nekoj lepšoj prilici. Hoćemo. Hvala i vama. Poštovani gledaoci, pratili ste emisiju Važno je. Ostanite uz program televizije Vranje. Važno je.